sa Jugom Radivojevićem radila isto tamo Kamen za pod glavu u Zoran Radmilović pozorišu. Tako da Pierre mi je dosta pomagao. Kažem, on je bio i moja leva i desna ruka i leva noga i desna noga i glava i sve živo. Da, jer ja ne znam kako bih izdržala bez njega. Tako da to su opet neke stvari, neke zakonitosti nove. E sad, da se vratimo na pozorište malo. Predstavu koju sam ja gledao i prvi put sam ostat gledao jeste Razvojni put Bore Schneidera na velikoj sceni Narodnog pozorišta. I Gocu ste igrali i negdje sam pročitao da vam je to omiljena uloga. Jeste, to je jedna od mojih omiljenih uloga definitivno. Ja jako volim i cenim Acu Popovića i kao dramskog pisca i kao čoveka. Imala sam eto tu sreću i da ga lično upoznam i da se u tih nekih posljednjih par godina njegovog života i družim sa njim. Jako sam volela i volim i dan danas tu predstavu i Gocu. Ona je potpuno nešto drugačije jer kad smo dobili taj tekst, Razvojni put Bore Schneidera, mislim ono na prvu loptu što se kaže, padne vam na pamet, aha, ja ću igrati Roziku, onu koja, ne znam, ženu lakog morala koja sve tamo zavodi, pevuši, lake arije i tako to. Međutim, Kokan, koji je tada isto bio mlad kao i ja, mi smo negde ispisnici, i ono, došao i rekao ovako, Rada Živković igrati zanosnu, neodoljivu ženu lakog morala, a ja ću igrati seljančicu Gocu, trudnicu, koju svi šutiraju i niko je neće. I sam rekla, Bože, ovo je potpuno savršeno. I ja sam zaista uživala. Ja sam onda, pošto je to trebalo da bude, on je meni rekao, Kokan, nađi neku koji ćeš akcenat seoski imati i izaberi šta god hoćeš, nije mi važno, samo da budeš seljanka. I ja sam otišla tamo u Despotovac sa kasetofonom i kod jedne bake, izvorno odatle, rekla, aj sad lepo vi pročitajte meni ovaj moj tekst na vašem izvornom, kako vi to govorite. I ona je to meni pročitala i ja sam, znači, nije bilo što. I svi su rekli, kako si to pogodila, kod da si živela tamo Despotovac i okolina. Pa kako, kako, mislim, žena mi pročitala original, ja sam samo skinula. Ste skinuli to sve. Ja sam samo. I onda smo dugo govorili svi tako, već smo počeli da se šalimo i moje društvo tako isto i mi bi svi iz predstave, da su nas ljudi malo gledali šta je nama. Da. Mi nismo ni primetili. Ali meni je bilo interesantno, pošto ste lepa žena, bili ste tamo, jako ružni. Jako ružni, kako ne. Sa nekim spojenim obrvama. Spojene obrve, čini se da ste, niste znali da hodate na štikle. Da, nisam znala da hodate. Morala sam, imala sam spojene obrve, imala sam brkove, imala sam neke velike mladeže. U jednom momentu mi je Marko Šminker Narodnog pozorišta, koliko je volao to da mi pravi, pa mi je pravio i kapilare po licu, pa mi je pravio i žvale. Ja kažem, Marko, brate, ima li nešto gadnije od mene kad se pogledam onako? Kad se da, pa da. Pa strašno, još su mi kosu. Ne, pa strašno ste izgledali sa scene. Strašno, potpuno. Ta predstava je bila jako gledana i ljudi su mnogo volali tog Boru Schneidera. Jeste. I vam nedostaje to? Nedostaje nam svima. I ne znam uopšte zašto, i kad su je skinuli, upravnik je tada rekao, 10 godina smo igrali i rekao je, znaš šta, ova predstava kad izađe na blagajnu, prva se proda. Pa ja kažem, a zašto je skidaš ako se prva proda na blagajni? Pa kao da trebali su da obnove ugovore sa svima nama, pa onda ne znam. Da, znači to. Nisu htjeli da obnove ugovore, valjda im nešto im je bilo skupo, mada je sve to bilo vrlo jeftino. Ali... Da, ali dobro, Bože moj. Bože moj. Htio sam da pričam o jednoj seriji koju smo imali, samo onako malo kratko. To je jedan obrazovni program, je li tako? I ona se emituje sad. Jeste. I zove se Može i drugačije. Je li tako? Kako to izgleda? Šta je to stvar? Pa to je Minja Filipović, jedna glumica, znači moja drugarica, napisala je tekst, sjajan tekst, i ona glumi majku Jelicu u toj seriji. Tako da mislim da će biti nastavka te serije, pošto vidim da se jako dobro pokazala. Mislim da je snimljena nekih 12 ili 13 epizoda. Emituje se trenutno i ja mislim da će biti nastavka, pošto vidim da se piše i dalje, znači da očekujemo dalji rad na seriji. Iako su dobro ljudi prihvatili seriju, moderna je, to je, čini mi se da je kao neka vaga za tačno merenje kad sam ja bila mala, recimo, da tačno odgovara tom nekom senzibilitetu, i vagu je radio Aca Popović isto, eto, tako da. Mislim da je to i po kvalitetu i po nekom... Moderno je, Sars je, grupa je radila muziku, oni su genijalni momci, mislim, potpuno je... Zato kažem da je moderno, da ima neki duh ovog vremena, a da prati neke ipak stare vrednosti u smislu da cela priča ide tako da
dođe do nekog sukoba, a onda psiholog kaže da ne bi došlo do toga i nesporazuma, može i drugačije zato, možemo sve lepim načinom da postignemo i rešimo sve probleme. I onda ide kako bi trebalo da bude. Kako sve sukobe možemo da izbjegnemo i možda bude jedan dobar putokaz kroz život, kao je to jedna obrazovana znači serija. Meni je žao samo što traje 15 minuta, ja bih volala da traje malo. Da traje malo više, ali oni kažu da je to prava mera, tako da... Dobro. Pošto ipak gledaju i deca, pa možda zato. Na samom smo kraju emisije i htio sam samo da ostavim za kraj jedno pitanje, jeste da prilično imate onako i uspešnu karijeru i imate jednu srećnu porodicu i ona... Čini mi ste jednako srećna žena i zanima me, ali ostalo nešto neostvoreno, nešto što bi voljeli da uradite, a niste? Jo, pa ne znam, pa uvek ima. Svako jutro kad se probudim kažem možda nisam nešto. Šalim se, pa ne znam, ja se u suštini ne maštam o velikim stvarima, nego o nekim normalnim malim stvarima, tako da onda mi se takve stvari i dešavaju i ostvaruju, tako da nisam megaloman što se toga tiče. Tako sve ide polako svojim tokom. Ja radim, non stop nešto radim, nisam mnogo amišna, nisam ona koji se džilitaju i traže sve da rade i nemam želju da radim 20 stvari istovremeno. Mislim da me to opterećuje i da onda ne mogu da maksimum. Volim znači da konstantno radim, ali da imam vremena i za sebe, i za svoju kuću, i za svoje prijatelje i da se odmorim, što se kaže. Tako da, eto, možda negde što bi moja baka rekla, stvari u meri. Treba naći neku pravu meru. Uh-huh. Ali se ponekad uplašim ovako, sad moja drugarica mi kaže, brate, ženo, mislim, i u apotekama te ima. Ja kažem, pa jeste, sad reklamiram kozmetičku kuću, bio bodi. Iskočit ćeš iz frižidera jedan kažem, dan. Kažem, šta da radim, reko to niste, ali ono što je dobro za vas jeste da konstantno imate. Konstantno ja mislim da je to najbitnije, da se konstantno nešto radi, yes. Da ne pravite, ja nikad, to kad sam krenula znači, od tog ženskog orkestra, nikad nisam imala pauzu u smislu da, eto, ne radim ništa par meseci. Znači, meni se to ne dešava. Ja uvek nešto radim. Ja sad nekad radim stvarno više stvari, po dve, tri stvari istovremeno, što jeste malo napornije, ali Bože moj. Da. Nekad radim samo jednu stvar, nije važno, ali uvek imam posla. A to je najbitnije, to je najzdravije negde da uvek radite. Ja vam želim još više posla. Hvala. I hvala što ste odvojili vreme za Art televiziju. Puno sreće u svemu što radite. Hvala također. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Bila je ovo glumica Milica Milša. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Daniela Ča Show. A za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, dakle Daniela Ča 30 minuta. Hvala što ste bili sa nama, ostanite uz Art. Laku noć.